I ćao društvo, dobrodošli u Gaming World. Danas ćemo da započnemo jedan novi, novi serijal preživljavanja. Kao što ste vidjeli. Samo... Ha, evo je. Tako je. Evo je ovca, da skupimo za krevet. Samo da je ubijemo i bit će super. Još dve ovce su nam tu. Samo da je ubijemo. Tako je. Gdje je druga? Evo je i druga. Sačekajte samo minus. Evo me ljudi, stigao sam. Ajde da nastavimo. Ajmo da ubijemo još ovu ovcu da skupimo za krevet. Tako. Da isečemo drva. Veoma su nam potrebna drva. Tako, nije još uvijek dovoljno. Treba će nam još. Sačekajte sam. Ništa, ljudi moji me gnjave, izvinjavam se stvarno zbog ovog. Ajde da nastavimo. S ovim sečenjem drva. Skoro pa smo završili. Evo još ovo ovdje samo da nađem. Što ovdje ima lišće? Isečemo i ovdje. Nije ostalo puno. Da krenemo da gradimo našu kuću. Evo još ovo. Evo još da isečemo. Evo tako, mislim da ajde do 30. Da potvrdimo.
ovo drvo da preradimo. Vidimo koliko smo dobili, 62 šteka ukupno. Ne znam kako sam točno pogodio, ali imamo 2 šteka, mislim da bi to bilo, da je to dovoljno za da počnemo da gradimo. Ajde da počnemo, kuća će da bude nešto... Čekajte. Možda tolika. Nisam valjda preterao, ali ako budem preterao, otići ćemo po još drva. Ajde sada da počnemo da gradimo. Ne znam, samo da možda još da joj, što me ovo nervira, baš briga. Tako. Tako. Da započnemo ovdje ova 2 stupa. Da počnemo s višim delom. Idemo na drugi štek. Izgleda da ovo neće biti dovoljno ili možda hoće, sad ja ne znam. Ali mislim da neće, da ćemo morati da idemo po još drva. Verovatno ćemo, ali nema veze, u nama je u vidu da završimo ovu kuću što je pre moguće. Ajde da probamo s ovoliko da završimo. Neće ovo biti dovoljno, već sad znam. Ali makar imamo za krevet. Neću više da radim, zato što da imam da napravim radnu tablu. Stavit ćemo je ovdje. Ajde da napravimo jedan krevet. Njega ćemo ovdje da stavimo i jedna vrata, ako bi mogli. Stanite sumnju. Čega treba? Treba nam još 3 ova, a zato idemo da spavamo, pa ćemo ujutru da nabavimo još drva. Samo da se nisu stvorila tu neka čudovišta, a jesu, moraju. Ajmo da sečemo, je. Si morao da mi dođeš, ti me najviše nerviraš od svih. Kako me nervira? Neću njemu da prilazim. Nervira me kad pukne blizu kuće, pukne ti kuću, onda povesi mi da sam ubijem kripa. Ovdje da ostavimo, da pošumljavamo malo. Sada moramo biti oprezni jer su stvorila čudovišta. I već može da
bude opasno ovde. Evo, skoro pa sam išli ovdje. I ljudi, ako vas možda zanima, moj skin, ako ga niste vidjeli, ako vidite samo ruku, evo vidite, i moj skin, sad vam pokažem od nazad i od napred, evo, vidite od nazad, ima kao neki mali creeper, tu, ajde da pošumljavamo ovdje, tako vidite tu imamo creepera, nazad, i s prednje strane, evo ovako izgleda. Evo vidjeli ste moj skin, htjela sam da vam pokažem. Šta ovo je? Tako. To je ljudi baterija. Odmah se vraćam čim je popravim. Ništa ljudi, ja sam, kao što vidite, za neko malo vreme zaboravio sam da otpauziram video. Izvinjavam se stvarno, ja sam završio ovo. Tu sam dodao i chest, ispekao sam sada ovo. Ajmo mi da... sam mislio sad da završim klip, ali neću, pošto će biti kraći, jel da? Pošto nisam vidio da sam pauzirao. Ajde sada da dovršimo pod i plafon. Samo da nađemo, evo drvo. Evo sad sečemo drva. Čekajte samo da proverim da nisam... Dobro, ja neću ništa više da diram. Sad sam se stravio od ovog. Što mi se sad desilo. Da, malo. Ako nisam rekao, mislim, ne znam sad da li je bilo na pauziranju, lajkujte i šerujte i subscribeujte klip ako želite još preživljavanja. Neće biti ovako ko sad, zato što sam slučajno nisam video, bit će u fullu onako. Radit ćemo razne stvari. I naravno subscribeujte se ako već niste. Šerujte. I eto tako to. Mi nastavljamo sa sečenjem drva. Da ostavimo da pošumljavamo malo, da isečemo i ovo.
jer će nam biti potrebno. To je ceo plafon. Ljudi, tu treba dosta drva. Šta bi to moglo da bude? Evo je ovca. Glavni lik ovog kanala. Šalim se. Njih sam stvarno našao. Sponzor ove igrice. Neću onda pečemo. O Bože. Imamo 3 une za još jedan krevet, ali neće nam biti potreban krevet. Nama je potrebno drvo. Imamo jedan štek i 40 drva. Ajde da počnemo sa građenjem krova. I ljudi, pre nego što počnemo krov, ne znam da se brine tada ćemo to da obavimo, da nađemo i baklje za ovu kuću. Želim da budemo u mraku, jer stvarno je neprijatno kad ništa ne vidiš u kući i neću, ne daj Bože, da mi se stvori creeper u kući, onda šta ću da radim? Mislim, creeper ne može da izađe, jedino ako ja ne potrčim, pa on krene za mnom, pa može onda i da pukne usput. Ovo drvo. Da napravimo uzmemo štapiće i da napravimo baklje. Tako je. Nigde da ne bude mrak. Ovdje. Također. Ajoj, nemamo više baklje. Šalim se. Imamo 3. I još. Ajde da stavimo i meso. Pa koliko stigne, stiglo je. Ništa od mesa. Joj. Odmah bolje da hranim. Vidim već paukulače odande.
Šta mi tu? Smrditi iz usta. Beži bre. Ajde mi da radimo kuću. Sada s mirom. Samo da mi pauk ne uđe u kuću. To je veoma moguće, zato se i plašim malo da me ne iznenadi. Zamisli sad tu ispred ovaj zombi. Dobro je. Samo da uspemo da završimo kuću. Mali bagovi se dešavaju. Valjda se oni spavaju. Čujem pauka. Kako? Evo me ljudi. Nešto se desilo. Slučajno sam kliknuo valjda. Kako sedim ovdje. Ajde da idemo. Joj. Fuuu. A i ja glup što nisam. Ajde pusti me. Yes. Tako. Evo crkava. Čujem ga. Dobro je, pa smo skoro završili krov. I onda ćemo biti zaštićeni i onda ćemo morati da radimo pod. Ali dobro, ne mogu oni odozdo da dolaze. Ništa, ljudi, moj deda je nešto. Mene napao. Evo. Jel to tu mali paučić? Nije. Nije niko tu. Ajmo da nađemo ono naše drvo. Mada ima ga i ovdje dosta. Ajmo ovdje. Kad bi našli neko selo, da nađemo neke stvari. Mislim, ako ima. Su dodali ovoj 0.14. Verziji. Onda će biti super. Evo ljudi, imamo 11. A kako si govno kriperu jedan? S leđa napadaš. Makar da si mi se javio da si napao, pa da se malo potučemo. Nego ti moraš s leđa da napadneš čoveka, da ga preplašiš. A si mi ti neki gentleman, šalim se. Ti si mi neki ratnik. Moj kripero. Važno da si ti zao i podao. Ove baklje. Sad sam onako sve zatvorio, skoro pa da ne svetla šamsi. Ajde
završimo. Sačekajte nešto, molim vas. Ništa ljudi, obavio sam razgovor neki s njima, nervirali su me, znači, to je nenormalno. Ajde ovo da zatvorimo ovdje, tako. Ajde, kad nam bude ponestalo ovog drveta, onda ćemo da prekinemo klip. Što me nervira ova zemlja. Nema veze. Evo ljudi, ostalo nam je još 4 bloka. Evo, to je ovo. I ništa ljudi, ovoliko smo do sad stigli sa ovim preživljavanjem. Da ostavimo stvari u česti, da završimo klip. Samo da sam gladan, nisam. Tako ljudi, ništa, to bi bilo to od ovog preživljavanja. Vidimo se u sljedećoj epizodi preživljavanja ili u nekom drugom klipu. I